Kanal, da li se čujemo? Čujemo se, dobrodošli na kanal KCN3 televizije, trećeg našeg kanala, raspevanog. Naravno, ako imate neko slavlje, verujem da ćete se odlično zabaviti uz mene, naravno, da kažem sebe na prvo mesto, Snežanu Ivanović. S moje desne strane, gospodina klavijaturistu, Zoci Ben, zdravo Zoci. Dobro večer svim gledalcima. I dobra zabava večeras. Naravno. Još ćemo malo više pričati. Preko mog mikrofona Srđan Vasić, dobroveče i vama. Dobroveče pre svega vama ovde u studiji. Dobroveče svim gledocima pored malih ekrana, kako ovde u našoj prelepoj Srbiji, tako i u dijaspori. Šta smo mi to pripremili za naše gledoce večeras? Kakve pesme? Pa, pesme smo pripremili ovako, neka kombinacija, bit će tu splet kosovskih pesama, Šumadija, bit će tu malo i Meraka, bosanskog i tako. Poštovani gledalci, ono što vi treba da znate sada na samom početku emisije jeste da su naši brojevi telefona otvoreni za vas. Ja ću vam sada izdiktirati naše telefone na koje možete naravno da nas okrenete i da naručite vi vašu muzičku želju. 011-26-00151, takođe i 011-26-00233. Brojeve telefona Srđana i Zocija ću vam pročitati posle naredne pesme. Ja bih želala da, eto, pre nego što zazvone telefoni, vi meni ispunite jednu muzičku želju. Da li može? Jovano, za voditeljku. Hvala lepo. A što ne bi mogla? Platno peliš dušo, srce moje Jovano. Kraj Vardaro cediš mori, belo platno peliš, belo platno peliš dušo, sve na gore gleda. Dođaš dušo, srce moje Jovano.
tebe ne te pušćam. Kaj mene da dojdeš dušo, srce moje Jovano. Tvoja ta majka mori, tebe ne te pušćam. Kaj mene da dođeš dušo, srce moje Jovano. Hvala najlepše. Hvala vam što ste ispunili na samom početku i moju muzičku želju. Naravno, sada slobodno da pozovemo i naše gledoce da nas pozovu i da ispunjavamo i njihove muzičke želje. Moram pročitati vaše brojeve telefona, prosto jeste vi ne, ljudi koji su prikladni za slavlje i za veselja, s obzirom da ste vrsni muzičari. Srđan Vasić Rus i Zoci Band 064-487-4593 064-480-1103 i za inostranstvo plus 37-74-56-15-163. Ja ću pročitati još nekoliko... Ja se izvinjam. Samo jedna ispravka, ovaj broj što je plus 377-45, znači to je kosovski broj. Znači, to je kosovski broj na koji sam ja dostupan dole na Kosovu. Da, i to nije inostranstvo. Mislim, ja se izvinjam što sam napravila grešku. Koja je vaša omiljena pesma neka sa ovog spiska? Zoci, jel mogu eto tebe da pitam? Evo, na primjeru Čabana, Tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim? Čekaj samo da vidim da li je ista i Srđanu. Apsolutno, meni su sve pesme drage, tako da može, bilo koja, može i ova, u redu je. Da mi malo pripremimo teren našim gledocima, dok oni imamo vezu, tako da ćemo posle. Dobro veče, izvolite, dobrodošli na kanal Koperniku sa kanal 3 KCN. Izvolite. Dobro veče, ovde je Velibor iz Vranja. Pa, hvala vam što nas gledate i ja ne bi previše da pričam, nego eto da vas pustim, da nas pozdravite vi ovde nas u studiju. Naravno, evo pre svega veliki pozdrav vama, mojoj porodici i svim vašim gledovcima. Kako se prezivate? Kako? Kako se prezivate? Ristić. Eto, mi pozdravljamo takođe sve Ristiće ovde iz Kopernikusa. Hoćemo odmah da pređemo na muzičku želju. Može, ako može, samo lista. Samo trenutak. Vidite listu? Ne, još uvek. Evo, sad tu je. Hoćete ja da vam pročitam ili da se posavetujemo zajedno? Pa evo, može pesma pod brojem 19. Tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim. Jesmo baš na vama prezoći rekli. Jesmo. Dakle, Šabanova pesma, jel? Da. Hvala vam najljepše što ste se javili. Hvala posle, prije. Naravno, posle pesme očekujemo još gledalaca. Uživajte. Sa onom i ovom, kako im društvo pravi. A ja tek tako poneku imam, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Zaboravim, tebe da zaboravim. Čekam nov
nove zore. Koga te vidim, koga te čujem, ušla si u dušu, ušla si u srce i u moje pore. Ušla si u dušu, ušla si u srce i u moje pore. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. O, ja koliko vidim i čujem da će, mislim da će biti suza večeras. A ako gledalci ne budu plakali, onda ću ja. Ovaj, predivno pevate, Saša, naravno. Sad ćemo da čujemo da li imamo nekoga na vezi. Dobro večer, izvolite. Ovde je Milan iz Lebane. Milane, dobrodošli u našu emisiju KCN Zapevaj. Mnogo ste, mislim, lepi i lepo volite, mislim, emisiju. E, hvala najlepše. Recite mi, Milane, hoćemo odmah mi na muzičku želju ili imate nešto da kažete mojim gostima? Pa, svi vas da pozdravim, znači, dobra muzika, znači, sve okej. Drago mi je da vam se dopada muzika. Hajde sada listu da vidimo, pa da odaberemo jednu pesmu. Pa, može. Po vašom izboru nekako. Po mom izboru, lično mom? Pa da, mislim najbolje vidjeti će da izaberete. Hvala. Čim lep glas imate, znači bolje će da izaberete. Da izaberemo, ako sam dobro razumela. Da. Hvala vam što ste se javili. Hoćemo da se konsultujemo. Saša, da je vidimo. A evo može jedna prelepa pesma. Bole, bole ruke moje. Bole, bole ruke moje. Veliki pozdrav za gledovce i slušamo pesmu, naravno odmah. Nisam se ljubio već 7 dana, pa osjećam čudnu bol na usnama. Nisam te ljubio već 7 dana, pa osjećam čudnu bol na usnama. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Se draga i nedelje dve, a naše se usne još ne spojiše. Prođoš draga i nedelje dve, a naše se usne još ne spojiše. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Te ne ljubim i
nedelje treće, čini mi se srce moje umreće. Ako te ne ljubim i nedelje treće, čini mi se srce moje umreće. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Bole, bole ruke moje kad te ne grle, bole usne moje kad te ne ljube. Eto, samo za vas, poštovani gledoci, Srđan Vasić, Rus iz Oci Band. Da te ne zaklanjam, staću ovde. Moram da, Srđane, da vas pitam, zašto vas zovu Rus? E, ovako, to je malo duga priča. Ja sam kao klinac slabo pio mleko, ali kad sam već napunio 15 godina, počeo sam da pijem domaći proizvod od šljive, to se zove rakija, to svi dobro znaju. Znači, volio sam da pijem, volim da pijem, ali ne smem, u zadnjih dve godine imam zabranu. Znači, to je po čuvenju, da kažemo, Rus. Brojevi telefona na koje možete da dobijete ova dva gospodina jesu 064-4874-593. Pročitit ću još jednom ovaj isti broj, 064-487-4593, kao i 064-480-1103, 064 još jednom, 480-1103 i plus 37-74-56-15-163. Da vidimo da li imamo nekoga na vezi. Dobro veče. Nema nikoga na vezi. Hajde sada da vidimo koju bi mogli meni pesmu, muzičku neku da... Dobroveče, čujemo se, imamo nekog na vezi? Da, imamo. Izvolite. Dobroveče, prvo bih htela da pozdravim vaš sjajan orkestar. Hvala puno. I ako bi mogla neka muzička želja. Naravno, hoćete da vidite spisak? Može. Evo, samo sekund. Hvala vam što ste uz KCN 3, uz emisiju KCN Zapevaj. Jel vidite spisak? Samo sekundu. A recite mi, da li može gospodin Rus da izabere neku pesmu za mog brata koji je trenutno pred ženidbom? Šta je brat trenutno? Pred ženidbom? Da. Brat je pred ženidbom i da li može Srđan da izabere pesmu za momke? Ne znamo da li je momačko veče, ali... Neka prikladna. Pa može nešto ovako. Može Poslednji bojem? Jel može? Može. Može Poslednji bojem. Da vidimo da nemamo još nekoga možda na vezi, da uključujemo još jednog gledalca da ne čeka. Halo, da li se čujemo? Da, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Da pozdravim goste u studiju. I da, jel imate neku muzičku želju, hoćete da nam se predstavite, odakle nam se javljate? Javljam se iz Obrenovca. Inače sam rodom iz Krajine i pozdravljam mog brata sa Kosova, pevača. Nisam se na vreme uključio, ne znam mu ime, ali sam se prepoznao njemu. Ja se bavim amaterskim pevanjem, tako da, a volim Kosovo, molim moju braću dole napaćenu. Srđan Vasić Rus, evo sada i on vama želi nešto da kaže. Hvala lepo na ovim lepim rečima. Imate li neku želju? Imam, brate Ruse, prepoznaće Šahme Raha, ja sam rođen tamo kod Baneluke. A što ne bi moglo? Pozdravlja te, brat, da će Bog, da će biti Baneluka i naše Kosovo zajedno. Živ ti meni bio i neka te Bog čuje. I ja vas pozdravljam puno i celo moje bratsko Kosovo. Još jednom velika hvala i prijatno pozdravi za vas. Živeli. Hvala vam, gledalci, puno što se javljate. Dakle, idemo ovim redom. Hoćemo da čujemo prvo Poslednji bojem za momke koji su na momačkoj večeri, pa da ćemo moći odmah posle zatim da čujemo i Ahme Raka. Divno. Idemo odmah na muziku. Volim život, kafane i žene, Poslednji bojem kako zovu mene. Za mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. Za mojim stolom
peva se i pije uz lepe žene, nikad tužno nije. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje bohema. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena poslednje bohema. Mnogi bi hteli kao ja da žive, ali ne mogu, zato mi se dive. Ka zadnjoj luci plovi moja lađa, poslednji bojem više se ne rađa. Ka zadnjoj luci plovi moja lađa, poslednji bojem više se ne rađa. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje bohema. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje bohema. Hoću da uzmem od života svoga najluđe noći i najlepše doba. Kad starost dođe neću da se kajem, jer zvezda pesmu i za žene daje. Kad starost dođe neću da se kajem, jer zvezda pesmu i za žene daje. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje bohema. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje bohema. Na poslednje bohema. Thank you.
Odi straha i bejtar si kruni, u čašice pune šljivovice. Potriskuju akşamlije rane, doć faziva mladosti ti tvoje, na to činam biser suze svoje. Bez zemdaha nema živovanja, bez pazile nema milovanja. Da se mi tek zagrevamo, imamo još sat vremena, prosto da gledaoci naši uživaju u našoj emisiji KCN Zapevaj na kanalu KCN3. Moram, Srđane, nešto da vas pitam. Da li vam znači nešto kada kažem Srećko Fox menadžer? Pa svakako da znači, to je moj veliki prijatelj, moj kolega, družimo se i znamo se nekih sigurno deseta godina, znači da je čovek na svom mestu, moj dobar drug, šta bi drugo mogo da kaže? Hoćemo da ga pozdravimo ovom prilikom. Apsolutno, veliki pozdrav za Srećka Fox menadžera. Veliki pozdrav i od mene. Poštovani gledalci, da li ste možda na vezi, jel nazovete telefonom da naručite, pa imamo mi ovde još dosta pesama. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. A slušajte me preko telefona, nemojte preko televizora. Evo, samo moment onda. Recite, odakle nam se javljate? Iz Prokuplja. Da li imate želju nekoga da pozdravite možda? Imam želju da pozdravim vas. Hvala. Vašeg gosta, ovaj, gospodina koji... Pa... I mog sina Miloša. I ovaj, ako može ona pesma koju imate na listi, Pare, pare. I ako nije problem da gospodina pitamo nešto preko televizije ili da mu pustimo jednu poruku, ovaj, ako se ne ljuti. Jer vidimo da je ekstra čovek u odnosu na ostale pojedine njegove kolege koje ne želimo da sad prozivamo, koji su obećavali nešto, a ispali su ništa od toga. Izvolite, recite, gospođo. Gospodine, imamo jedan veliki problem. El, možemo, mogu da vas zamolim, mi ćemo reći broj telefona pa da vas pozovu posle emisije. Hajde. Hajde da vam. Neko, maknite se malo. Rekli ste pesmu Puste pare Prokute, ali tako? Ovako, da li može ta pesma? Može, a što ne bi mogla? A broj telefona na koji može da vas pozove? Posle emisije 064 487 4593. Dakle, gospođo, eto, ovaj, Srđan vam je rekao da ga pozovete posle emisije na 064-487-4593, a može pesma koju ste želeli. A što ne bi moglo? Idemo odmah na pesmu. Thank you.
stanula, ne plači majko, ne tuguj, vratit ću se tebi ja. Sprema me majka na dalek put, zora je pusta svanula, ne plači majko, ne tuguj, vratit ću se tebi ja. Zapuste pare proklete, ostavi familiju, pa i moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Zapuste pare proklete, ostavi familiju, pa i moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Suzama mi govori, dođi sine da te zagrlim. Godina prođe, vrati si ja, stara je majka u postelji. Suzama mi govori, dođi sine da te zagrlim. Zapuste pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Zapuste pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Zapuste pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen. Kako su sentimentalni pozivi kada neko peva, kada je profesionalac i kada peva srce. Mi imamo dva poziva na čekanju, tako da ćemo odmah gledalce da pozovemo i da pozdravimo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Odakle nam se javljate? Zovem iz Bjelovara, iz Hrvatske. Kako se zovete? Sebo Jozić. Da li hoćete nekoga da pozdravite? Ma da, posebno vašu televiziju, ekipu, a posebno našeg Rusa, jako cenjenog čoveka. Vi samo malo odmaknite za sobom. Hvala Sebo, veliki pozdrav i za vas u Hrvatskoj. E, da, prijatelju, posebno, ne mogu se izraziti koliko pozdrava. Hvala lepo, još jedno. Pozdrav od ekipe Radio Letnica. Evo, veliki pozdrav od nas za Radio Letnicu u Hrvatskoj. Imaš li neku posebnu želju? Sad ćemo da vidimo spisak, sad ja preuzimam. Najveća želja mi je kad tebe vidim i čujem. Sad ćete da vidite spisak. Sad čekajte sekund. Sada su me procurili. A najveća želja mi je pozdraviti komplet, prvo tebe, ekipu televizije, posebno pozdraviti cijeli Gančar, Vrbovac, celog Gnjilane i to
Iak ide jedna gnjilanka. Jedna gnjilanka, veliki pozdrav naravno i od nas ovde u studiju i za vas što ste se javili i naravno za sve te koji ste vi pozdravili. Imamo još jednog gledaoca na vezi. Dobro veče, izvolite. Da li možemo da se slušamo preko telefona? Dobro veče. Da li možete samo da razgovarate s nama preko vašeg telefona, a ne da nas ne slušate preko televizora? Halo, dobroveče, Milica ovde. Dobroveče, dobrodošli u emisiju KCN Zapevaj. Je li imate nekoga da pozdravite, ako možemo preko telefona da se slušamo, ne preko televizora, molim vas, pošto kasni zvuk. Pozdravim se vas u studiju, posebno Rusa, zovem iz Pasjana. Drago nam je. Zna Rus gde je to, veliki pozdrav posebno za njega. Naravno za sve Pasjance i sve Kosovce. I mi ih isto pozdravljamo, hoćete da naručite pesmu? Da, da, naravno, ako može. Evo sad će da bude spisak na vašem malom ekranu. Jeste se odlučili? Jel možemo da beremo pesmu? Ja sam rođen tamo dole. Ja sam rođen tamo dole, jel pamtimo, znači, Gnjilanka, ja sam rođen tamo dole, imamo još jednog gledaoca na vezi. Vama puno hvala što ste se javili i naravno mi u studiju takođe sve pozdravljamo koje i vi pozdravljate. Halo, dobroveče, izvolite. Da li se čujemo, možemo da se slušamo preko telefona? Halo, halo. Dobroveče, izvolite, u emisiji ste KCN Zapevaj. Ne. Vi ste, baš vi. Ugasite televizor dok pričamo preko telefona, zato što kasni zvuk. Da li me čujete? Dobroveče. Nema veze. Pozovite nas opet i slušajte nas preko telefona, a mi idemo na muziku. Dakle, slušamo prvo Gnjilanku, pa koja je sledeća pesma posle toga? Ja sam rođen tamo dole. Uživajte, dragi gledoci. Sine moj, Stojane, ko na more spavi Gnjilane, upali ga naš komšija Varalica, Varalica stara kukavica. Upali ga naš komšija Varalica, Varalica stara kukavica. Ponovo će kroz Gnjilane zasvirati trube, a u crkvi ikone će svi Srbi da ljube. Biće sabor velika igranka, igraće se čuvena Gnjilanka. Biće sabor velika igranka, igraće se čuvena Gnjilanka. Nikoga ne gasi, moj Srbine, ko će da te spasi? Buke teške, niko da nam čuje, Varalica Srbe proteruje. Buke teške, niko da nam čuje, Varalica Srbe proteruje. Ponovo će kroz Gnjilane zasvirati trube, a u crkvi ikone će svi Srbi da ljube. Biće sabor velika igranka, igraće se čuvena Gnjilanka. Biće sabor velika igranka, igraće se čuvena Gnjilanka. Thank you.
protiraše iz grada Gnjilance, stare Srbe naše pravoslavce. Čute zvona, čute i kampane, od žalosti što gori Gnjilane. Čute zvona, čute i kampane, od žalosti što gori Gnjilane. Neka znaju svi dušmani, neka dobro čuju, krstnu slavu i krst časni ne mogu da truju. Večno sija sa vrha kupole, stare crkve Svetoga Nikole. Večno sija sa vrha kupole, stare crkve Svetoga Nikole. Sa Kosova ponosim se ti, ja sam omče sa Kosova ponosim se ti. Tu sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj požure, oj simbole, oja kosovsko. Tu sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj Božure, oj simbole, oja Kosovsko. Nas dva druga od dva brata okrasili smo mi, Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Tu sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj Božure, oj simbole, boja Kosovsko. Tu sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj Božure, oj simbole, boja Kosovsko. Obraza ti tvoj ne ostavljaj u nevolji, druga jedino. Ne ostavljaj u nevolji, druga jedino. Tu sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj Božure, oj simbole, oja Kosovsko. Sam rođen, tu ostajem, požura mimo, oj Božure, oj simbole, boja Kosovsko. Bravo! Dakle, poštovani gledalci, samo za vas Srđan Vasić Rus i Zoci Band. Jako lepo pevate, Srđane. Moram da kažem da smo svi ovde i u studiju backstage-u emotivni, a i gledalci koji su na linijama, koje su baš da kažemo, vrele naše linije u emisiji KCN Zapevaj. Dobroveče, izvolite, dobrodošli u emisiju.
Da li možemo da se slušamo preko telefona i da ugasite televizor dok ne naručite želju? Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Evo, u studiju ste, jel imate nekoga da pozdravite, da nam kažete kako se vi zovete i odakle nas zovete? Ovde je Verica iz Vučaka kod Smedereva. Veliki pozdrav. Pozdravljam sve u studiju, naročito našeg gosta Srđana Vasića Rusa. Hvala lepo, hvala lepo. Veliki pozdrav za porodicu Sanojević. E, znači ja bih želela pesmu koju Rus sam izabere. Ako može Cveta, na primer, pošto moj sin Stefan voli tu pesmu. Može, može, a što ne bi moglo? E, veliki pozdrav. Hvala vam puno što ste se javili. Dakle, imamo još jednog gledaoca na vezi, jel pamtimo koja je pesma? Pamtimo. Dobro veče, dobrodošli u emisiju KCN Zapevaj. Da li se čujemo, slušamo se preko telefona, ugasimo televizor dok ne naručimo muzičku zvuk? Dobro veče. Teo sam da vas pozdravim, vas u studiju, a posebno Srđana sa Šopota. Hvala lepo. Ovo je Zoran Petrović. Luna. Je li imate muzičku želju, izvinjavam se Srđane? Pa, bit će muzička želja, samo htio bih da vas pozdravim puno i da poželim sve najbolje Srđanu i svim ostalim pevačima sa Kosova. Hvala lepo, Zoki. Imaš li neku posebnu želju? Imam, Srđane, koju ti najviše voliš, a posebno bi volio Gustav i Magla Padnala. Biće, a što ne bi moglo? Hvala vam najljepše što se javljate. Mi pozdravljamo naravno sve vas koje zovete i koje vi pozdravljate. Dobroveče, izvolite, evo vas u emisiji KCN Zapevaj na KCN 3 kanalu. Da li se čujemo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Nebojš ovde iz Smedreva. Je li imate nekoga da pozdravite? Naravno, Rusa, Srki, Boci ovde. Veliki pozdrav za tebe, za svi koji gledaju dole na Kosovo i ako može jedna pesma za mene. Da li treba spisak da pogledate ili već znate unapred? Pa možem da vidim spisak. Ajde da vidimo spisak, za koji sekund će spisak biti. Neke pesme smo već otpevali. Sad ćemo tri pesme za redom da čujemo. Moći ćemo. Ajde, može Ujče. Može Ujče, može. Srki, legendo. Može, veliki pozdrav, Boci, za tebi, tvoju porodicu. Važi, hvala puno. I za sve u Smedrevu. Ova pesma samo za mog sestrića Mladena u Švajcarskoj. Veliki pozdrav i za Mladena u Švajcarskoj i za sve moje prijatelje gore u Bazelu, u Lucernu, Cirihu i tako dalje. Ja ću sad samo dok odlazim ovako sa scene da pročitam brojeve telefone Srđana Vasića Rusa iz Oci Benda 064-4874-593, 064-4801-1103 i plus 37-74-56-15-163. Dakle, idemo Cveta, jel tako? Pa koja je bila druga pesma? Gustav i Magla i Ujče treća. Idemo tri pesme za redom. Uživajte, gledalci. A što ne bi mogli? Sam pošao cveto u tuđinu, gorke suze ti si lila, gorke suze cveto ti si lila, i na vernost meni klela, da ćeš verna cveto da mi budeš kuću i decu, da mi čuvaš, da ćeš verna cveto, da mi budeš kuću i decu, da mi čuvaš.
vrati. Sad se sećam cveto, šta sve vidio. Po noć beše davno prošla, porta beše cveto zatvorena. Samo jedno prvo.